Za drugari, srećan Uskrs, Hristos Vaskrse, želim vam da proslavite u sreći, u slozi i naravno, eto, veliki pozdrav za sve vas, a pre svega za moju mamu. Ćao vas! Mua! A jel? Dobro, ona je sažeta. Jasno i glasno. Kratko, jao, koga je ona pustila u kuće, prekršila je pravilo. Vidim, pijanina se vidi iza Ferster. Ali dobro. Daj Bože da ga svira. Ja bih da čestitam, naravno, hvala Tara, ali... Ajde da budem samo kratka, ne baš kao Milica. Samo bubicu, Viktorija, da vratim. Da, da, da. Htjela sam, sveta mi ovo. Hoće se vidi i princ. Andre Vluš. Srećan Uskrs svim Miškovićima, Milenkovićima, jer se Tara tako preziva, i Vasiljevićima, tu mi je brat sa dečicom i ona čuvena priča nedelja je, svi se tu, a mene s vama nema, ali dobro, brzo se vidimo i to je sve što mogu da kažem. Hvala. Hvala, Viktorija. Sljedeća poruka je za Slob. Ajde, Slobodane, sine, dik se.